Polaznici koji su završili kurs engleskog jezika na Narodnom univerzitetu u Nišu kažu da im znači ovakva vrsta obuke, jer će kao osobe sa invaliditetom sada imati veće šanse za zapošljavanje. Meni je engleski jezik poznat, međutim, s obzirom da sam na birovu, prihvatila sam taj kurs u nadi da će nešto biti bolje, što se ove grupe tiče. E sada, kako će biti nadalje, vidjet ćemo. Za posao, kako ide? Za posao jako teško, u mojoj struci jako teško, a i van struke, boga mi, teško. Šta? Ovaj kurs nam znači iz više razloga da, pošto dolaze strani poslodavci, traže engleski znanje i mislim da bi nam značilo u daljem zapošljavanju. Kako ide uopšte što se tiče, koliko čekate dugo na birovu? Na birovu sam već 12 godina. A struka? Struka elektrotehničar motornih pogona, s tim da dolaze sad ovi iz General Motors i ove za proizvodnju sijalica, možda bi postojala neka mogućnost da se zaposle. Program besplatne obuke engleski jezik za osobe sa invaliditetom organizuje Nacionalna služba za zapošljavanje, a sprovodi Narodni univerzitet. Oni su imali nastavu svakoga dana po 4 časa, ovako kad se čuje prvi put izgleda da je to mnogo, da je puno, ukupno su imali 120 časova, međutim grupa je bila, moram da kažem, izuzetna, polaznici su bili izuzetno motivisani. Savjetnici za osobe sa invaliditetom upisuju to u njihov lični karton, dobiju sertifikat i to je plus prilikom zapošljavanja. Znači veliki plus prilikom zapošljavanja, ovo je neki početni kurs engleskog jezika, a jedan koji im u svakom slučaju donosi još neku preporuku prilikom kasnije preporuke poslodavcima. Sertifikate je dobilo 10 kandidata u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Kažu da će nastaviti sa ovakvim programom i nadalje.